U potragu za dvogodišnjom Danku Milić uključio se Interpol. Za njom je raspisana takozvana žuta poternica koja predstavlja međunarodnu objavu za pronalaženje nestalih. I dok se u Boru i dalje pretražuje šira oblast, nove informacije o nestaloj devojčici stižu iz Austrije. Navodno, Danka Ilić viđena je u Beču u pratnji dve žene. Tim povodom aktivirala se tamošnja kriminalistička služba, a srpska policija je prosledila Evropolu sve podatke i snimke u kontaktu je sa austrijskim kolegama. MUP i ambasada Srbije u Austriji apelovali su na naše građane u Beču da, ukoliko imaju bilo kakva saznanja o Danki Ilić, odmah jave policiji. Sve dok je intervjuisan i obezbeđen je snimak koji je muškarac napravio. Čovek je za slučaj saznao preko društvenih mreža. Tačne okolnosti, posebno da li u pitanju nestala devojčica, predmet su istrage koje je u toku. Ušli smo dakle u sedmi dan potrage za dvogodišnjom Dankom Ilić. Tokom vikenda su sa majkom male Danke policajci išli na mesto gde je nestala da im pokaže svaki korak i detalji tog dana kada je nestala. Urađena je rekonstrukcija njihovog kretanja i zajedno sa njom policija je proveravala sve informacije i saznanja. Na terenu su i danas spasioci i dva helikoptera u niskom letu nadleću okolinu. Juče se je pojavio snimak koji je napravio Srbina, koji je navodno video nestalu devojčicu Danku Ilić u Beču. Dete na snimku zaista liči na malu Danku, ali da li je reč o njoj, znaće se kada austrijska policija odradi svoj deo posla. Ovim povodom i MUP Srbije uputio apel Srbima koji žive u Beču, a koji imaju bilo kakve informacije o slučaju da se jave. Interpol je raspisao žutu poternicu. Šta se desilo sa dvogodišnjim Dankom Ilić? Mi danas pitamo advokata Nebojšu Perovića, privatnog detektiva Bracu Zdravkovića, a na video vezi nam je i Nenad Periš, otac Mateja Periša, Splićanina koga je, sećate se, tražila cela Srbija. I ako se vidimo i čujemo, želim dobar dan, Nenade, počela bih sa vama. Dobar dan, pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima cijelo Srbije. Srbija ne spava već nekoliko dana, ne spavate ni vi. Nažalost, imate loše i teško iskustvo kada je potraga sobstvenog deteta u pitanju. Ovde je prošlo 6 punih dana, ušlo se u 7. dan potrage. Kako sada razmišljati? Ima li uopšte racija u glavi roditelja, stručnih službi i svih nas koji očekujemo srećne vesti? Ja bih krenio, mislim, mora biti racija i ono što, mislim, to cijelo vreme i ponavljam, srpskoj policiji se mora vjerovati jer ona zna što radi i sve informacije koje se dobivaju i koje mogu služiti bilo čemu, ne treba se s njima špekulirati, nego se mora dostaviti to na mjesto koje je jedino relevantno, a to je MUP Srbije. Isto tako, roditelji kojima je nevjerovatno teško moraju na neki način biti dostojni ove situacije, odnosno moraju imati dovoljno racionalnosti. Teško je to, vrlo, vrlo teško, ali cilj svih policije, roditelja i reću i svih nas koji to pratimo i vas novinara je da se Danka što prije pronađe. Prema tome, zbog svega toga trebamo biti dovoljno prisebni i sve informacije koje su bitne, relevantne, ne koje su nebitne i koje samo štete istrazi jer se gubi i vrijeme i angažman tih policajaca, treba uputiti policiji. Ona najbolje zna što treba raditi i što se toga tiče, mislim da ta istraga te policije nam može davati određenu sigurnost da će problem biti riješen, naravno. Zato je potrebno vrijeme, naravno, zato je potrebno i snaga i prolazak kroz sve ovo teško što se događa sada roditeljima prije svega, a i svim prijateljima i, rekao bi, poznanicima i nama koji to pratimo. Ali policija Srbije zna što radi i njima treba prepustiti sve ono što se treba napraviti, oni moraju raditi. Po nekom vašem, ali zaista vašem mišljenju, šta bi sada u ovim trenucima, dok se još uvek traga za njihovom decom,
Šta bi smirilo, ako tako mogu da kažem, roditelje ili makar pribralo, kakva saradnja sa policijom i službama treba da bude? Teško će išta smiriti roditelja koji traži svoje dijete. Vrijeme mu samo nanosi nove brige, nove probleme, nove špekulacije i sve ono što, nažalost, ne može da napravi, jer sada je potpuno on izvan cijelog slučaja, je njegova briga i, ja bih rekao, molitva koja jedina pomaže u ovim trenucima, iskreno, bez obzira ko je kako odgojen i ko kakav ima viziju prema životu i prema svijetu. Ja uvijek ću svjedočiti i svjedočim da je mene molitva, moja molitva iskrena smirivala i vraćala mi nadu onda kada mi je sve bilo crno oko mene. Zamolit ću vas malo, ako ste u prilici, da budete još samo malo sa nama na video vezi. Imamo i goste u studiju. Krenut ću od advokata gospodina Perovića. Ispratili ste i pratite ovaj slučaj. Šta, evo, nakon 7 dana izaziva sumnju? Da li uopšte nešto izaziva sumnju? Ima li po vama nekih sumnjivih ili nelogičnih detalja u ovom slučaju? Mogu se samo ponoviti od pre neki dan što sam, da kažem, izjavio da meni nekako nije logično da dete od 2 godine koje je možda par meseci pre toga prohodalo ili samostalno se naučilo da se kreće, da se može na toj, da kažem, čistoj površini, jer to nije grad, opet je to selo, da se može udaljiti za tako kratko vreme i nestati i da mu se ne može ući u trag. To je nešto što je meni neobično, a u ovom slučaju apsolutno je sve moguće i sve do sada bukvalno na pretpostavci se zasniva. Da. Ono što mi je zanimljivo je kad se pojavio taj snimak iz Beča, nije mi jasno da to lice koje je snimalo, ne osuđujem, daleko od toga, svako ima svoj neki karakter, svoje crte ličnosti i tako dalje. Ali ako je, dok je snimao s razlogom što je možda uočio da se radi o bebi, koja je nestala, što na neki način možda nije alarmirao te ljude ili s kim je bio u društvu, pa i prišao, pa i bilo čemu slično, ne radi se o nečem svakidašnjem, u smislu da kažem da je bilo to neko razbojništvo, pljačka ili tome slično, pa da čovjek stoji sa strane da bi sebe zaštitio i svoj život, da ne bi ugrozio. Naravno, nikad mi ne možemo preduzeti bilo koju radnju koja može nas dovesti u neki nezavidan položaj ili ugrožiti lični život. Ali ako je već bila beba koja se na dete, koja se na snimku ne razaznaje, zašto možda nije preduzeo još neku radnju? Otac je prošao na poligrafu. Da li je poligraf uopšte dovoljno dokazno sredstvo? Pa da kažem, eto i o tome smo razgovarali. Poligraf apsolutno nije nikako dokazno sredstvo. Znači i to što se ranije pričalo u narodu sa svih strana, počeo od vlasti pa do običnih građana i tako dalje, o poligrafu kao nečemu što će reći da li smo mi varalice ili nismo i da li lažemo ili ne, to je nemoguće. Poligraf meri trenutno uzbuđenje tela prilikom davanja određenih odgovora. I ako dajemo na tri pitanja koja su uobičajena, da li smo žedni, nismo žedni, volimo li krušku i tako dalje, pa onda kad sledi to krucijalno pitanje, kakav odgovor tu dajemo i meri se ta neka uzbuđenost tela u tom trenutku i taj uređaj to meri, to uređaj je star. IHH, taj uređaj su prevazišli mnogi drugi uređaji savremeni koji možda mogu, možda i na bolji način, ali nikad ne može... Zašto ga onda upotrebljamo? Pa zašto? Zato što je to, pazite, mi dan danas uzimamo, postoje neke te stare tehnike koje se koriste. Mislim da otiske tragova prstiju nikad neće, pojavio se i DNK i kamere i tako dalje, ali otisak prsta se neće nikad moći izuzeti ili nešto što se neće koristiti i tako dalje. Što ga koristimo? Koristi se u datom trenutku kada policija u nedostatku bilo kog drugog dokaza, a ima neku sumnju, onda, da kažem, ali to je policija na svoju ruku i isključivo na pristanak tog lica koje hoće da podvrgnu poligrafskom ispitivanju, da otkloni sumnje. Pa ako im poligraf kaže da
lice je na pitanje odgovaralo iskreno, znači taj zaključak bude, onda otklanjuju tu sumnju, ali to je ona sumnja u tragovima, da kažem. Mm-hmm, jasno. Evo, najnovije da je mala Danka se našla na Interpolovoj žutoj poternici. Šta to zapravo znači? Pa znate šta, Interpol je napravio jedan rang, maltene tih poternica, jednu rang listu od 8 poternica. I svaka ima posebnu boju. Konkretno onako kako bi se rekao je interesantna crvena poternica, to se radi o licima koji nisu naši državljani, a recimo nalaze se kod nas po nekom međunarodnom traženju krivičnog dela, recimo neki Nemac je ubio nekog u Nemačkoj i skriva se kod nas i onda ga mi po crvenoj poternici isporučujemo. Zatim ima recimo ljubičasta, sada navodim, idemo onako, ne idem redom, nego navodim onako, ljubičasta je recimo poternica gde treba određeno lice da prikupi informacije o takozvanih šteg stanova nekog opasnog lika. Znači, po ljubičastoj poternici se određuju eventualne baze nekog opasnog lica gdje bi se krilo. Jasne. Zatim imamo, recimo, crnu poternicu, to je obično je kod ljudi koji su se utopili, pronađu ga recimo u Dunavu ili u Savi NN Leš i onda ide crna poternica da bi se ustanovilo o kom je licu reč. To je crna poternica. Žuta poternica se izdaje, znači to je međunarodna Interpolova poternica za lica koja nisu sposobna da kažu svoj identitet ako im neko priđe. Obično se to radi o deci koja su mlađa od 7 godina i obično se radi o starijim licima koja su bolesna, dementna ili ne znaju da kažu ko su. I onda se, ako sumnja policajac da se radi o tom licu, onda se primenjuju određene radnje po žutoj poternici i obično žuta poternica ima specifičnu naznaku po čemu bi se to lice moglo prepoznati, tipa plave oči, zrika, veliki nos, klempave uši. Jasno. Ili neki beleg. Ono što posebno čudi sve je što dan uoči nestanka i na sam dan nestanka male Danke, kažem opet, stigle su takve informacije, obrisano mnogo poruka i poziva iz telefona njene majke. Dobro. To su, sada već znamo, utvrdili inspektori za visokotehnološki kriminal. E sad, da li poruke i pozivi koji su izbrisani iz telefona ostaju? Ostaju, u baznoj stanici, jel' tako? Je li vama ovo neobično? Pa vrlo neobično, mislim, ne znam, mnogo toga je meni neobično i čudno od samog početka kada se ovo desilo, način na koji se desio, pre svega način nestanka, kako je gospodin rekao, da jedno malo dete po kazivanju majke prođe toliki put i ode negde da ne može da se nađe, to se ipak radi o bebi koja ima 2 godine. Onda neobično mi je da je ona odjednom se pojavila tu na tom mestu gdje nije dolazila ni kao dete. Znači, to je neki njihov sala, školiba ili već šta je, nemam pojma. Kako oni to zovu u okolini Bora. Evo, gledamo neke snimke, da. Da. I interesantna je ta priča sada. Znači, mnogo toga možda treba da se kaže u ovoj emisiji, ali ja sad ne znam da li uopšte ima smisao pričati neke stvari posle ovog pojavljivanja snimka. Ovog iz Beča? Tako je. Zašto to kažem? To kažem zato što navodno neke TV kuće su mi rekle da su one taj snimak dobile od MUP. Ako MUP stoji iza toga, onda je to zvanična priča. A kako je moguće da su neke medijske kuće, mislite, dobile? Ne. Nego neke kuće? Niste me razumeli. MUP ništa ne radi, a da je to pretpostavka. Ne znam da li me razumete šta vam kažem. Znači, ne znamo, kao pojavila se slika devojčice, tamo na TV-u, prekinule su se vesti. Neću sada da pričam koje kuće, gledao sam vesti, sedeo sam u jednom restoranu i
prekidaju se vesti, kaže izvešta iz Beča, devojčica se pojavila i ide vanredno saopštenje. Znači, šta to kaže? Kaže, navodno je to snimak male Danke. Kako je to navodno? Ne razumem. Vi ste majka, pretpostavljam. Nisam, ali niste, ne, u redu, izvinite, okej, okej. Ja ne razumem, ne, isto, zato izvinjavam vas pitam, se, da. Izvinjavam se. Hteo sam drugu stvar da kažem. Dovedite bilo koju majku koje je nestalo dete. Stavite mu kapuljaču na glavu, maskirajte ga, pustite ga da hoda. I pustite snimak. Znači, snimam to dete i pustite snimak. Svaka majka će reći, ovo je moje dete. A pustite 15 snimaka razne dece, ona će reći, to je moje dete. I nije mi jasno da majka, koja je imala nekoliko Facebook profila, koja je izbrisala sve poruke iz telefona, kaže, ja ne pratim više društvene mreže, ja nisam videla taj snimak. Da sam ja majka kome je nestalo dete, ja bi odmah tražio taj snimak, kopao bi ne znam Dajte čime. Da vidim. Tako odmah je. Odmah bi bila ta reakcija. Pa gde je, gde je otac, gde je deda, gde je baba, gde je ujak? Ja znači, ja da sam ujak i da ne mogu da prepoznam svog sestrića, pa ja bi sebi izvadio oko. Gospodine, mislim, ne znam da li sam jasan. Gospodine Periš, jeste tu? Jesam. Je, dobro. Da li mislite, evo, pratite vi ovaj slučaj iz dana u dan, da su u pojedinim trenucima sada, kada još uvek tražimo malu Danku, izjave roditelja, pre svega majke, moguća posledica šoka. Kako vi na to gledate? Pa evo, slušam i sve što kažu kolege, mislim, dosta je logično, ali moram kazati jednu stvar koju govorim iz osobnog iskustva. Čovjek u tim trenucima, ja ne poznam te ljude, niti nikad nisam ih ni vidio, niti ih čuo kako razgovaraju, tako da kažem a priori, ovo pričam, nikoga osobno ne karakterizira, nego govorim općenito, da u takvim trenucima može biti svakakvih reakcija ljudi. Jedan reagira ovako, drugi reagira onako, ja sam reagirao na svoj način, drugi može na isti, zbog istog slučaja reagirati na potpuno suprotan način, tako da ja... želim razmisliti pozitivno, iako se slažem da ima puno kontradiktornih situacija, izjava, ali ja u ovom trenutku i do sada kako gledam, neću reći ništa sa sigurnošću kazati, ali otprilike s ove udaljenosti, ja mogu shvatiti da je roditelj u stanju, dopustila kažem, nenormalnoj situaciji, da možda ne može reagirati onako kako bi se očekivalo. To naravno ovisi o puno toga kakav je on čovjek i tako dalje. Tako da mislim da to nije toliki problem. Policija, koliko ja znam, policija uzima sve u obzir i oni rade vrlo, vrlo temeljito. Vrlo, vrlo temeljito. Mislim, obični gledatelji bi se iznenadili do kojih oni sve situacija obraćaju, na koje sve situacije obraćaju pažnju, tako da mislim da je to što se toga tiče rješivo i da o tome ne bi trebalo puno razgovarati. Ukoliko je ta curica, Bože daj, da je živa i da je to Danka, kažem u ovim okolnostima, Bože daj, to će se riješiti. To će se riješiti, ne treba oko toga nekakvu priču raditi, to će se sigurno riješiti. A roditelje, dok se ne dokaže suprotno, ja sam na njihovoj strani, jer ne mogu zamisliti da može biti nešto drugo, osim da se Danka nije neki slučaj izgubila ili da je neko drugi sudjelovao u tome svemu, a ne roditelji. Tako da evo, da. Želim biti pozitivan i razmišljati u tom smjeru. Gospodine Peroviću, ima li majka sada pravnog zastupnika i u ovim trenucima ili je sada saradnja sa policijom pre svega najpotrebnija? Pa nema razloga da ima u onom smislu u kojem mi doživljamo, da kažem, narodnost, mm-hmm. građani u kojem doživljava pravo zastupnika ili advokata, savremeno rečeno,
Oni su sada u ovom trenutku roditelji za čim se detetom traga. Znači, nestalo im je dete. Mislim da je tu apsolutno saradnja između roditelja i policije. Evo sad, čuli smo iz vaše najave da je kompletna rekonstrukcija događaja kretanja kritičnom prilikom, znači dolaskom putničkog motornog vozila na plac ispred te kuće, kretanje i tako dalje. Rekonstrukcija celog događaja se radi. Da li je normalno i svakoga dana da roditelji idu na razgovor u policiju ili je ovo nešto što je takođe izazvalo određenu vrstu sumnje? Znaš šta, ovo je potraga ili uslovno rečeno jedan predistražni postupak, radi se o tu nestalom licu. Nema tu pravila koje radnje, kada, u koje vreme se preduzimaju. I koliko puta treba razgovarati. Znači, istražitelji znaju svoj posao i rade. Vjerojatno ako postoji neka nedoumica i provera se vrši na raznorazne načine oko onoga šta neko iznosi ili ukazuje na neke činjenice i tako dalje. Znate sve činjenice u ovom slučaju i svi podaci se prihvataju sa određenom dozom rezerve. Znači, ništa ne može biti, da kažem, zdravo pa gotovo. Već i vrši se provera jer bilo kakav podatak ili bilo kakva izjava koja bi bila zvanična zaista pre toga mora da ima jedan stepen verovatnoće koji je 100%. Znači van svake razumne sumnje, da kažem. Gospodine Zdravkoviću, zašto se sada istražuju i na koji način automobili koji su bili u vreme nestanka male Danke u Banjskom polju? Najverovatnije, šta bi to moglo da govori? Pa najverovatnije traže možda tragove DNK male devojčice da bi se ustanovilo da li je možda nekim automobilom od tih koji su osumnjičeni iz nekih razloga, možda pripadaju nekom kriminogenom miljeu tog kraja, da se ispita da li je ta devojčica tim vozilom prevežena, jer moram jednu stvar da kažem. Otmica se ne radi tako naivno, ako je u pitanju otmica. Drugo, mala Danka ne spada u grupu devojčica, odnosno ona je dete, ne spada u grupu onih devojčica koje se otimaju. U svetu 99% devojčica koje se otimaju spadaju od 12 do 16 godina. To je jedna stvar. E, sumnjate u otmicu? Kako? U ovom slučaju. Sumnjate li u otmicu? Ja sumnjam u otmicu. Sumnjam. Isključujem je kao mogućnost. Drugo, ako je u pitanju kupovina deteta, onda je to neka druga priča. Ali ako je kupovina deteta, onda su tu umešani neko ko je iz najbliže sredine. A što se tiče otmice, pričamo uopšteno. Otmica se nikad ne radi bez tipovanja. Kao što se ne radi ni svaka jaka vala, odnosno pljačka, kao što se ne radi ni jedna jaka kombinacija bez tipera. Šta to znači? Tiper mora da bude iz neposredne blizine određenog lica. Koji već neko vreme prati, tako da zna sve. I sada, otmica se isključuje. Mislim, ko je mogao da zna da će ona tog dana da dođe posle 150 godina da poseti taj salaš da bi se deca igrala? Niko nije znao da će ona tog dana biti tu. Možda neko iz njene baš bliske okoline. E pa onda je on tiper toga. Ali organizovati otmicu za pola sata, sat, to je nemoguća priča. To je nemoguća misija. Drugo, otmica se radi zbog velikih para. Znači, niko neće da rizikuje doživotni zatvor zbog neku sitnu lovu. Dobro. Otmicu rade organizovane grupe koje su i tekako dobro organizovane i nikada ne idu stotinama kilometara od mesta otmice. Oni mesecima pripremaju svoje štek stanove, varijantu, kombinacije, priče. To je već neka priča, sada da ne ulazimo, da ne nabrajamo ova otmica, ona otmica. A što se tiče kupovine dece, one se rade. Rade se, to je generalno zastupljeno u Srbiji. To se dešava uglavnom među nekim drugim nacionalnim manjinama, neću sada da spominjem kojim, koje prodaju svoju decu radi raznih biznisa u Italiji i tako dalje i tako dalje. Ne bi sada da pričam o tome da ne bi nekog uvredio.
po verskoj, nacionalnoj ili bilo kojoj osnovi, jer to mi ne pada na pamet. I generalno policija i to treba da već jednom saseče u ovoj zemlji, ali najverovatnije će doći i to na red. Da, da. Nenade, evo još jedno pitanje za vas. S obzirom da je ovde naravno svaka sekunda kao godina i prošlo je evo 7 dana, koliko podrška naroda znači, koliko ta empatija u ovim trenucima održava, tako reći, i roditelje i familiju male Danke, pa i policiju i spasioce i sve dobre ljude, ljude dobre volje koji su u potrazi za Dankom 7. dan za redom. Dakle, koliko to održava u životu? Možete da pretpostavite, s obzirom da je situacija pre 3 godine je bila ista kada smo tražili Mateja svi u Srbiji, svi u Hrvatskoj. Čujte, to je bez obzira koliko je roditelju teško u tim trenucima i koliko priča najviše sam sa sobom i razmišlja sve ono šta mu se događa sam sa sobom, ta definitivno vrlo, vrlo, vrlo potrebna i ja naravno mora biti umjerena, ljudska i nepretjerana, ali kada znate da niste sami, kada znate da ste okruženi ljudima koji jednako tako koji vi, naravno koliko mogu sa svoje strane se osjećaju i koji vam daju tu jednu emotivnu podršku koju osjećate definitivno, koja nije potrebno uopće da ga čujete, ali znate, osjećate da ste okruženi sa dobrim ljudima i sa ljudima koji žele vam pomoći, to jako puno znači i vraća vas snagu, vraća vas u nekakvo realno okruženje, jer u tim trenucima roditelj, znate, odlazi gdje mu je lakše, pa je to neko u emociji, neko skrovito mjesto, u emociji nekakvo osamljeno mjesto, i muči se, u svakom slučaju se muči, strašno se muči, ali kažem, kad čujete da imate oko sebe i osjećate da imate oko sebe ljude koji vam žele pomoći, to puno znači. I ovim putem ja stvarno najiskrenije želim, evo, Dankinim roditeljima da im, ja ću reći na svoj način, da i Bog da mogu biti donekle mirni, da vjeruju policiji, da vjeruju u konačan pozitivan kraj. Ja sam pozitivan i želim razmišljati pozitivno i nadam se, Boga molim, da će se to dogoditi. Ako se koji slučaj i ne dogodi, treba i to prihvatiti. Život je nekad vrlo, vrlo težak i nepredvidiv, ali je život. Mi zovemo život samo ono što je sretno, ali puno, puno puta u životu je i ono što je tužno, život na kraju krajeva i obilježi, ali iz svega toga moramo izaći jači i ako smo vjernici u tom smislu prihvatiti sve i nastaviti hodati napred do trenutka kada ćemo se svi ponovo naći. Ne želim puno teoretizirati, ali svaka podrška roditeljima, svaka podrška prijateljima i svaka podrška policiji, svima onima koji rade na ovom slučaju, jer samo zajedno se može riješiti ovaj problem, zato svi oni koji nešto znaju, svi oni koji su dobronamjerni, dajte informacije policiji i roditeljima, poručuju da na sva pitanja koji će nekad biti nelogična, daju odgovore policiji, jer policija zna što radi i ona vodi ovaj slučaj i sigurno će doći do kraja ukoliko bude imala prave informacije. Evo, ja vas pozdravljam iz Splita, na putu sam, želim vam svako dobro, želim Danki da je što prije njezina majka zagrli i da svi skupa shvatimo da samo zajedno možemo naprijed kroz život kao pravi ljudi, kao pravi prijatelji. Mnogo vam hvala na današnjem uključenju, mnogo nam znači i mnogo cenimo što ste se uključili u program. Hvala mnogo. Nemo na čemu. Pozdrav svima.
Doviđenja. Takođe, gospodine Peroviću, evo, pričamo kako vreme neumitno teče i kako smo već u sedmom danu potrage i kada se i dalje nadamo da je dete živo i zdravo, nade se ne gube i nadate li se vi srećnom kraju? Pretpostavljam da da, ali po vašem iskustvu, da li bi se ubrzo mogao okončati ovaj slučaj? Ja mislim da se ne može dati na to neki, onako da kažem, odgovor koji je realno, ali kažem, i to bi bila neka pretpostavka. Da li je ona tog dana, da li je policija celo selo prečišljala, znači ne samo teren oko kuće i tako dalje, već jednostavno i sve seoske kuće i uopšte razgovor sa svim seljanima. Verovatno da jeste. Pa evo, na tome se radi. Proširena istraga, dakle, ponovo se, da kažem, češljaju ceo teren i sve. Jesam u pravu? Ili imate bolje informacije? Pa nemam bolje informacije, otprilike ta informacija se, istraga proširila na... Uvijek je danas dao na iskaz, je li tako? Na jednu reku koja je pored sela i na Borsko jezero, što je i normalno. Hteo bih samo još jednu stvar da kažem. Pozdravim ja te specijalce, vatrogasce, spasioce, bez toga nema rada. Prečešljeno je 10 km terena za jednu bebu, to je nezamisliva teritorija koju bi ona obišla. Međutim, hteo bih samo da se vratim, tada nije bio ovaj sistem uključen, pronađi me, ali setimo se Malčanskog berberina. 1400 km je tada policija i vojska prečešljala, tražeći Malčanskog berberina i otetu devojčicu, da bi ga posle meseci i po dana pronašla u rođenom selu u jednoj grobnici. Mislim, ona grobnica, pa tako se zove, valjda. I to neki komšija ga je prijavio. Znači, nema pravila u tim stvarima ako je u pitanju otmica. A nije otmica u pitanju, to je moje lično mišljenje. I mislim da će ključ rešenja ovog slučaja biti zapravo u rukama operative izbora. I ja verujem da su oni proverili sve. To sam već rekao nekoliko puta, da se ne ponavljam, ali kod vas pričam prvi put. Ponovit ću se, znači. To da se ne ponavljam, to sam rekao gledaocima, ako su me gledali na nekim drugim medijima. Jasno. Znači, treba operativa izbora da zna da li je majka imala možda emotivnog, mislim, partnera ili nije, da li je bila sa nekim u vezi ili nije, to je jako bitno u ovom slučaju. Takođe, još bitnije, a mislim da je to najbitnije, da se proveri zdravstveni karton deteta, da li slučajno dete je imalo, recimo, urođenu epilepsiju ili možda neku drugu urođenu bolest, tipa autizma ili ne znam šta već. Zašto to kažem? To sada ne bih da objašnjavam, ali ja poznajem malo taj mentalitet tog naroda tamo. Dobar je to narod, ali imaju specifičan mentalitet. Inače, ekstra su dobri ljudi i uglavnom svi rade u inostranstvu, tako da 99% rade u inostranstvu iz istočne Srbije. Kaže, više ima ljudi u Beču nego u istočnoj Srbiji, iz tog kraja, to je generalno tako. Tako da, ako je oteta, odnosno prodata i nalazi se u Beč, to nije čudno, ali to može isto da bude samo varka. Jer ako je slikana u 20 časova, a policiji je to rečeno u 3:20 ili koliko već, za to vreme ona može već da bude u Stokholmu. Ne znam da li ste me skapirali. I još nešto bih rekao u celoj ovoj priči. Verovatnoća da ona bude pronađena živa je ravna dobitku sedmice na lotovu. Zašto tako mislite? Zato što sam ubeđen da je tako. Nažalost, ja bih voleo da je ta devojčica zaista Danka, što je snimljena tamo na tom trgu u Beču, i da je ona živa i da se pronađe živa, bio bi najsrećniji čovjek na svetu u ovom trenutku. Ali s obzirom da spadam u grupaciji ljudi koja nikada nije tražila mrtve ljude, nego žive ljude,
i da spadam u grupaciju ljudi koja igra loto, znači ne bi ga igrao ako ne verujem da ću možda dobiti sedmicu, jel tako? Znači, postoji verovatnoća da je Danka živa i da je pronađemo i da budemo srećni. Ali se plašim i moramo biti spremni na sve i mislim da će u narednih nekoliko dana, mislim sreda, četvrtak, petak, da će se znati šta je bilo sa Dankom. Otprilike 3. ili 4. april. To je neka moja pretpostavka. Znači, četvrtak otprilike. To je neka moja pretpostavka. Ali to, kažem vam, da pretpostavke, kada se rade pretpostavke za bilo koje krivično delo, ako je operativac u pitanju, on je dobar onoliko koliko ima više pretpostavki. I kako prolazi vreme, one se odbacuju. I dolazi se do taj najuži krug, koji je na kraju istina. I verujem da borska policija, da borska operativa ima sigurno bar 10-12 pretpostavki i policija nije dužna da uopšte saopštava način na koji radi. Jer oni nisu informativni centar. To nam je jasno. Neke mesne kancelarije pa da kažu mi planiramo da asfaltiramo seoski put. Jer policija ako bi tako radila, onda bolje i da ne postoji. Jasno. Oni rade odlično svoj posao, ja verujem u njih. I mislim da će uskoro istina biti... Pretpostavljate da bi moglo da se reši za 3 dana, za 2 dana, za 48 sati? Otprilike 3-4 dana znaće se istina. Slažete se sa ovim pre ovoga što je rekao gospodin Zdravković? Svako ima svoje neko gledište. Gospodin je suviše hrabar, iznosi neke tvrdnje i činjenice za koje ja nemam hrabrosti da ih mogu izgovoriti, niti se saglasiti sa njima. U ovom slučaju sve je moguće. Znate, ali kažem ovo što sam pre počeo da pričam, pa me gospodin prekinuo. Mislim da odgovor negde može da bude u seljanima i u osobama koji su imali kontakt u poslednjem periodu. Ne samo kritičnog dana, nego i par dana pre toga i kretanje same mame sa detetom ili eventualno kretanje deteta. Dakle, po vama na to se treba vratiti, to treba pročešljati. Pa, znate šta, sigurno nije s neba pa u rebra. Onako neko je prolazio, pa je video devojčicu pored kuće dok je mama davala vodu i ušla u dvorište i odvelo devojčicu. A verovatno je ono što sam i na početku rekao da je prosto nemoguće da dete od 2 godine trči nekih 100 metara pa da nije pala, saplala se ili tome slično. Naravno, pojavili su se i te rupe i ne znam šta. Mislim, zato kažem, sve je negde neka pretpostavka. Ali svi želimo da ishod bude onakav srećan kraj. Hvala vam mnogo na stručnom mišljenju i današnjem gostovanju. Mnogo hvala. Hvala vam.